Lepo ponašanje na dan petka, džume. Da li imaš svest i interesovanje o lepim odlikama ponašanje na dana petka, džume? Na svakom muslimanu je na dan petka da ima svest i da pokaže interesovanje spram njih. Da se okupa, namiriše, očisti zube, namaže kosu uljem, obuče najlepšu odeću. Da slavi veliča Boga sve do same petkovne molitve. Da ne uznamirava one koji obavljaju molitvu oko njega, na taj način što će da ih preskače ili razdvaja. Da uči poglavlje pećina, kehf iz časnog Kur'ana. Da uči molitve u vremenu kada se iste primaju. Da što više blagosilja Božeg poslanika, mir i spasnika na njega na dan petka i noć pre,